Dobroveče. Ćao. Ajde, šta ste se pobili? Ajde. Dokle ćemo? Idemo do You Business Centra. Da. You Business Centra. Da. Dobrodošli u Cash Taxi, jedini taksi na svetu koji plaća vama. Idemo do You Business Centra, ja pitam, vi odgovarate cash na ruke kada stignemo. Može? Može. To okej? Okej. Sasvim korektno. Možemo mi da se razgovaramo? Slobodno, skinite se, deco, radite šta hoćete. Dečurlija. Ju. Ovo će da gleda moja mama. Mama! Dobro, gospođo mama, ona se skida zato što je kolima vruće. Da. Ja se zovem Ivan, vi? Ja sam Maša. Ovo je Maša, ja sam Nikola. Maša i Nikola, dobro mi došli u Cash Taxi. Hvala, bolje te našli. Nadam se da ćete biti uspešni, neću mnogo da vas gušim, odmah ćemo da krenemo sa pitanjima. Ajde. Ajmo da počnemo. Tomato i rajčica su šta? Paradajz. Paradajz je tačan odgovor, ti je dana za vas. Tako mi reci, jel jedete paradajz? Da. Kuvate nešto od paradajza? Da. Ovo je sad maleveni odgovor. Paradajz čorbu. Ozbiljno? Da. Kako ti, Mašenka, kuvaš paradajz čorbu? Kako ja kuvam? Da. Pa to je obično ono supa iz kesice, onda kao da bi bila malo ukusnija, samo sipam paradajz koji je mama kuvala Maša, sine, u jesen. To je originalno skroz. Normalno. Idemo na drugo pitanje, može? Može. Može, može. Na kojoj reci se nalazi Adam Međica? Na Savi, naravno. Na Savi je tačan odgovor. Još 1000 dinara za vas, ili idete na Adu Međicu? Kako ne, obavezno. Jel vam lepo tamo? Najlepo. Nema struje, nema vode, ima komaraca. Super, super kućice, one i splavovi, zezanje tokom leta. Ja sam ono, u detinjstvu baš često. Adam Međica je naš drugi dom. Da, opa. A jeste vas dvoje... Ugotivimo se. Ne, mislim, živite u zajedničkom domu ili momak i devojka i to, mislim. Da, da, jesmo. Dobro, nešto ozbiljno ili... Da, da, reci da! Ovako javno, da. Šta si se zbunio, čoveče, znaš vada šta treba da kaže? Svrno si... Ja skroman sam u ovom. Vidiš da Maša 100% sigura da je to. Pa, da, Maša je uvek 100% sigurna, ona nije nikad 100%. Tako je, Maša, takvi su muškarci. Da, kamere! Ićemo na televiziju da pričam. Reci meni, Nikola, kakva je ta supa iz kese s paradajzom vrata? Pa nisam imao ovaj kako se zove prvi kada je problem, da, da. Ne, gospođa mama da se ne uvredi, ovaj, pozdravljam ovom prilikom. Ja sam gospođa mama kuva original, sigurno. Da, a, jeste. Mama uvek nedeljom kuva onu pravu supu. Kako se zove crnogorska nacionalna aviokompanija? Montenegro Airlines. Montenegro Airlines je tačan odgovor, još 1000 dinara, 3000 ukupno. Tamo radi kao stjordesa, moja drugarica Marija, ovom prilikom te pozdravljamo. Maro, pozdravljamo te. Idemo odmah na četvrto, može? Odmah da se sećam. Ajde, odmah da zaokružimo tu prvu rundu i da vidimo posle šta ćemo i kako ćemo. Koji grad se nalazi južnije, Zagreb ili Madrid? Ovo mora da je neki ludi geograf sastavljio pitanje. Južnije se nalazi... Evo, gospodin studira turizmologiju. Da, da, dakle, to je u pitanju. Pa ne znam da li on je na turizmologiji, to, znaš... Ne znam, ja sam operisan od geografije. Dakle, ekvator, pa onda, znači... Ne zezaj. Zagreb, pa ne, mislim, Madrid je 100%. Čekaj, on mene ložio. Madrid, Madrid, naravno, mislim. Tvoj odgovor je... Madrid. Madrid je tačan odgovor! Kako je to, znači, ekvator, ono i to... Znači, SGŠ, JGŠ, IGD... A je to geografska širina ili dužina, kad se gleda šta je južno, šta je... Joj, ne smije da čuje, sad sam položio kolokvijum, ovako... Ne, znači, šalim se, nije bitno, idemo... Ne, idemo na drugu rundu. Nemoj se blamirati. Ne, idemo na drugu rundu. Uživaj u životu. Tako je. Kraj prve runde, imate 4000 dinara, niste napravili nijednu grešku, niste koristili pomoć, to je idealan rezultat. Znači, ono... Idealan rezultat. A, pa, ozbiljno je ovo 100%. U ovom delikatnom trenutku podeliti vodu Janu, da ta vaša ozbiljna veza bude još ozbiljnija. Ja ću limu, nema tebi jagoda. Eto, vidiš kako vlada demokratija kod vas. Ha, da, da, da. Sve ste se dogovorili. Sve. Mašenka, to nije jagoda, to je brusnica. To mu je dobro za prostatu. Malo pre jeo brusnicu. Eto viš. A i moj tata mnogo voli da pije čaj od brusnice. Eto viš. To je, brusnica je čudo. Idemo dalje, može, druga runda. Svaki tačan odgovor, 3000 dinara. Spremni? Spremni. Spremni. Koja grupa peva pesmu Bježi kišo s prozora? U Čip produkciji iz 80-ih. Ja znam to. Bježi kišo s prozora. Ja ne znam ko peva. Bježi kišo s prozora. Da. Me dragi ne vara. Ja sam njegov najbolja. Pa ko bi mogao da peva takvu slatkorečivo dijareičnu stvar? Koji su grupa? Sa prostora BiH. Nećemo, to ima ono kao da ne kažemo da li je konačno, da li je to...
Nije prljao, da, to je, da je to plavi orkestar. Plavi, prljao kazalište. Prljao kazalište Hrvatska, rekao sam BiH. Da, no ne, odmah. Imate dve vrste pomoći, mobilni telefon, pitamo prolaznik. A šta ako pogrešimo sad? Ako pogrešite, to će biti vaša prva greška. I onda, pa šta, ajde, reći. Ali imate pomoć, nema potrebe da grešite. Aha, imamo, znači... Ajde, zaustavi nekog ovdje sad. Ja, možemo da stanemo tamo na autobuskoj stanici. Na autobuskoj stanici i pitaćemo ko peva. Koje bosanske te pop grupe znate? A valjda ima plavi orkestar. Dobro, šta još ima? Bosanska, ona crvena jabuka. E, možda. Eto, ima i ta crvena jabuka. Aj, pitaj. Pa nemamo, ćemo da pitam. Aj ti, ma kako se beži kiša? Vidi, ja ću da stanem, ti otvori vrata. Ajde. Maša nek peva, bježi kiša. Ajde, pitaj ove djevojke, one verovatno znaju. Koja grupa peva? Ajde. Ajde. Proderi se. Ko peva, bježi kiša? Ej, izvinite, samo da vas pitamo, ko peva pesmu ono, beži kiša s prozora? Bosanska grupa. Hvala. Hvala, vidimo se. Ćao. Lavi orkestar. To je netočno. To je vaš odgovor. Bolje. O jes, ma ovo je... Ja nemo netočno ono da... A bre, ljudi, recite odgovor, tu smo, nema šta. Plavi orkestar. Plavi orkestar je netočan odgovor. Tačan odgovor je crvena jabuka. Aj. Plavi orkestar je imao svojih slatkorečivo dijaričnih hitova kao Suada, bolje biti pija nego stari, slično. Da. Ali ovaj hit je pevala crvena jabuka. Jabučilo, šta nisi rekao? Dobro, deco, evo nas, tu smo, U Business Center. Da. Poslednje da. Pitanje za vas, može? Može. Kako glasi ime i prezime pevača koji je bio poznat pod nadimkom Kvaka? A, ja mislim da je Boras Pužvić, da? Na pojma. Boras Pužvić. Je znaš neku njegovu pesmu? Ma, sad ne ti, ja ličim na nekog ove... Izvini, ne znam jesi ono, tko znam jesi. Ja ličim na Dobro, ne, nemoj se ljutiš odmah. Kako si, kako? Ne znam se, Koji je tvoj odgovor? Koji je tvoj odgovor? Boras Pužvić. To je tačan odgovor, još 3000 dinara. Koji ti ja ličim kao na nekoga ko u pola zna ono da je Boras Pužvić Kvaka. I Rade Lacković i ovaj... Dobro, i sad mi dođeš jednu pesmu od Boras Pužvića Kvake. E, ne znam, majke. Evo tajnu, znaš sigurno. Kako je? Aj, možda mi pomogu. Niko za tebi ne mogu da pričam, niko za tebe ne sme da zna, stojim na uglu, pijan ko, prosjaku sličan, ljubavi željan u noći bez sna. Sad ti... Ajde, ne sad ti refren, ajde, ne znam ti odpuno. Ne, pa maj, pa veruj, ne stidim se, ja mogu bilo koje. Ma šta, može, on ne stidi se. Ne, ne stidim se, ja ću da pustim glas tu uopšte. Dobra, aj bilo šta, otpaj za kraj, molim. Ti imaš, osvoji ste 7000 dinara, može jedna pesma za 7000. Maki, koji hoćeš? U kafanama pevi za 1000 dinara. Ajde, ajde. Pesme moje. Tomas Raković. Ovako. Jednog dana kada odem, jednog dana kada odem ja, ostavit ću pesme moje, da ih staro društvo zapeva. Pesme moje, pesme moje. Gde su gengi? Evo su gengi, hajde pe. I zašto mene krivite? Dosta, jel dosta? Načelo, načelo. Ho, Branka. Zvolite, djeco. Hvala. Hvala. Veoma mi je drago da sam vas upoznao. Bili ste potpuno fenomenalni igre, topirke, štak se krije. Hvala, hvala. Zvolite se, uživajte, jedite supu iz kese sa dodatkom soka od paradajza. I brusnice. I brusnice. Sve najbolje. Tako da. Ćao, ćao. E, ono sam se šalio, stvarno. Imaš nam lepog brata. Sam bio nepo... Daj, bre, ne zezaj, bre. Stvarno, nisam ja u tom. Ako brata sam te bilo to sudobno, to je čak i on rekao. Jeste, pa njegov brat ne lepi, ima neke noge. Pa misli da je vreme da završi. Tvoji porazir je super. Ma da imao jednu grešku, ali dobro, prostit će. Nije imao grešku nikad, ver ne. Ko je, za Boga? Boga, katastrofa. On dečko zna, bre, šta radi u životu, živi punim plućima. Dobro, bre, mora, mislim, šta će, samo zatvorimo. Jebelin, ajde ćao. Ajde ćao. Ćao, ćao. Pazi, šal, samo vrata zatvori. Ajde, važno. Vidimo se, čas, čas. Uh, kakvi care. Kao da je uragan prošao kroz auto. 60 sekundi za SMS.